Veliki šef odlučio je dobro da je učesnike te poslao paket u Belu kuću, međutim nešto je izostalo. Veliki šef proglasio je mišljenu igru istine gotovom oglašavanjem zvona. On im je tom prilikom poslao nagradu za takmičare. Takmičari su se okupili oko stola kako bi podelili nagradu, a ono što je sve iznenadilo je to da nije bilo cigareta, te su mnogi sumnjili da ih je Lakić ukrao.